Pre par dana oboran je svetski rekord iz Rubikove kocke, oborio ga je Max Park i složio je kocku za 3,13 sekunde. A ja ću sada vam pokažem kako je on to uradio. Ukoliko želite i vi da slažete, ispratite Scramble koji je trenutno na ekranu. I ovo je kocka koju je Max Park dobio. I sad odmah vidimo ove dve složene bele. I da treća može da se ubaci u jednom potezu. I također vidimo ove dve koji nakon D2 mogu i one da se spuste. I to nam je isplaniran ceo cross. Ali Max Park je još neke dodatne stvari radio. Pa je da vidimo šta je on to radio. Spustio je ovo. Okrenuo, spustio, ima složen ceo krst. I sad pre nego što poravna krst, on može da ubaci i ovu ivicu. Što bi značilo da kada vrati, on ima složen ceo ovaj blok. Međutim, umjesto toga, on je vidio da također može da složi i ovaj ćošak dok slaže tu ivicu. I zato je radio D potez. Ubacio ta dva dela. Zatim je vidio da dok vraća ovo u složenu poziciju, da ovaj edge može da ubaci pozadi. I samim tim između ova dva poteza on je ubacio i ovo. I on je u samo par dodatnih poteza složio krst i dva F12 para. Treći F12 par je ovdje pozadi i on ga je ubacio ovako. I ovo je posljednji par koji se slaže ovako, tako što se izvadi ovaj edge i sad imamo tri poteza, rotacija, tu. I sad imamo ovaj OLL case koji može da se radi od pozadi ili da se radi ovako od napred. On ga radi od pozadi pošto je već tako bilo namešteno. I dobio je PLL skip. I samo jedan potez mu je bio potreban da završi kocku. Ovo je stvarno nevjerovatno rješenje i ovo je rekord koji je stajao već 5 godina, tako da je jako veliko postignuće to što je oboren. Mislim da će ovaj rekord da stoji sad mnogo godina i da će jako teško biti nekome da spusti ispod 3 sekunde. A za kraj, sad ću ja probam jednom sa njegovim rješenjem da vidim koliko bi sekundi dobio. Hvala što ste gledali ovaj video, jedno vreme nije bilo videa zbog škole i drugih obaveza, ali sada će dođe jako puno zanimljivog sadržaja, imam jednu veliku stvar koju ću uskoro da izbacim, tako da subscribeujte se i vidimo se uskoro. Ćao!